Nema odgovora na pitanje kako će zgrade biti napravljene u roku od odmah. Dakle, onaj ko ima problem sada, rešit će problem tako što će za 7, 8, 9 godina, 5 godina, 3 godine, nije važno, evo oni su mnogo sposobni za godinu dana, napraviti zgradu i dobiti novi stan. Sprovesti konkurs, raspisati konkurs, sprovesti, dodeliti taj stan, raspisati ove, kako se zove, kriterijume i tako dalje. Dakle, sve će biti rešeno za godinu dana, pošto sada je to nemoguće izvesti. Prema tome, problem koji postoji sada, rešit ćete tako što ćete za godinu dana napraviti zgrade. A šta će da bude umeđu vremenu, nemamo pojma. Drugo, nemojte podvaljivati to da smo mi za bilo čije izbacivanje i tako dalje. To su tako jeftine podvale da je to degutantno uopšte i komentarisati. Nego vam govorim da to što ste vi zamislili nešto, to ne znači da to u našem zakonskom sistemu može da se provede. Naravno da sam se... E, ako je taj autoritet ustavnog prava rekao na koji ukazujete, ja se onda izvinjavam. Nadam se da ćete prihvatiti moje ponizno izvinjenje. Ako je takav autoritet rekao, onda to menja stvari. Jer šta je ustav u odnosu na takav jedan autoritet koji nije uspeo da shvati šta znači troškovi sprovođenja zakona. Znači, troškovi sprovođenja zakona imali smo objašnjenje od autoriteta da slede odmah i ako ne slede odmah. Tako da, nemojte, molim vas, tim autoritetima. Dakle, u našem sistemu funkcioniše kako funkcioniše. Ne kažem da neke stvari ne treba da menjamo, ali nemojte ta instant rešenja koje ste smislili demagoški da nudite kao čarobni štapić ljudima koji se nalaze u teškoj situaciji, opet ne krivicom ove zemlje, opet situacijom koja se desila nevezano za nas, pa je rečeno da se koriste vreme grupe. Šta je problem? A kako ne skida kada je čovjek rekao da se skida svima? A vi znate. Ko, autoritet vam je rekao da se nama ne skida, jel? E, ako je autoritet rekao, onda u redu. Šta piše? Ali Milenko Jovanov, Aleksandar Vučić, zajedno možemo sve, to piše. A gde piše koje vreme se koristi? A u sistemu? Pa pročitajte mi, gde piše? Aha, to. Uglavnom, ono što je suština, za vaša instant rešenja nema vremena, jer mnogo je vremena potrebno da se one realizuju. A pritom, sva bi redom pala na Ustavnom sudu. I ne bi dovela ni do čega, osim vama nekog jeftinog poena, evo mi zastupamo one koje su u problemu. Ne zastupate nikoga, zastupate samo sebe i nikog drugog. Hvala.